Znate, on će da oslobodi Srbiju jednog velikog tereta, oslobodit će Srbiju čak i od tog mita, kosovskog mita, jer Vučić čak je rekao prošle godine, po meni jednu istorijsku izjavu, što niko do sada nije rekao, da nas ulagali da je Kosovo naše. Kosovo nikad nije bilo naše. Znači, ako je on imao hrabrost da kaže to, a ima i apsolutnu moć, znači, on je u stanju da to pitanje reši.